Pozdrav iz čarobne kuhinje. Danas pravim puter keksiće koji su jako lepi i jednostavni. Potrebno nam je 250 grama brašna, pola kaščice proška za pecivo, 25 grama putera, to ovako malo natrem, da se malo puter sjedini s brašnom. Zatim ću dodati 80 grama šećera i tu je jedan vanil šećer. I to malo promešam. Dodam 2 cela jajeta, 2 kašike limunovog soka, pola korice struganog limuna. Možete, a ne morate, začin za medenjake. I sad to sve ovako mešamo i kad dobro sjedinimo, razvijemo i pravimo keksiće. Evo, testo mesimo još malo dok sve dobro ne sjedinimo. Ima će se odmarati jedno 50 minuta. I evo, testo je spremno za razvijenje. Posuću malo brašna i po testu i razvijem ga u jedan prvougaonik debljine jedno 3 mm. Ne mora da bude ni jako tanko, bolje je tanje nego deblje. Evo, testo sam razvijela ove debljine. Stavim rezač u brašno i evo ovako. Sada ću keksiće poređati u pleh i u plehu ću i zaseći. I evo, keksići su u plehu i ja ću ih ovako zaseći. Poslije ćete vidjeti zašto sam ih ovako zasekla. Kad ovako zasečete, idu na pečenje. Na 180 stepeni, ne treba jedno 10 minuta, zavisi od vaše režije. Brzo budu gotovi. Ne treba da budu jako tamni, lepo da porumene. Kad se ispeku, onda se vidimo. Kolačići su se ispekli, ovako treba da izgledaju, da su malo svetlije boje. Nisu se više pekli od 10 minuta. Sad ću vam pokazati kako ću ih ukrasiti i spremiti. Mogu poslužiti za dečje rođendane ili jednostavno za grickanje. I evo, keksići su gotovi, ja sam ih ovako aranžirala, mogu da posluže za dečje rođendane, da budu deo slatkog stola. Ovi veseli keksići mogu i ovako da bude na slatkom stolu, za dečake, za devojčice. Ovo su pokloni koje može svaki drugar koji je došao na rođendan kad pođe kući da dobije poklon. Ovo može da posluže kao medalje ako se deca takmiče pa da im poklonite medalje. Ili jednostavno deca svako sebi skida svoj keksić. Ili zavisi sve od vaše mašte.